Evo, to je ostvareno, ali to ne znači da ćemo tu i da stanemo. Zato smo se ovde i okupili i rukovodstvo gradske uprave i mi da se zahvalimo na neki način svim ljudima koji su učestvovali u ovom projektu, da se okupimo, da se vidimo u komšije, ko gde šta i ujedno da donesemo i neke planove za sledeću godinu. Vaše područje ovde zahtevno je, su uske ulice, brdsko je područje, tako da, kažem, mnogo toga zavisi od vas, od vaših dogovora i lokalne samouprave. Svakako, i pozivam sve meštane za strpljenje, za toleranciju. Evo, sad smo imali, danas radi se, problemi su, obilazimo i čak i ja sam morao da idem 2 km, 50 metra mi je do kuće, ali mora da bude uvek neka tolerancija, ako ćemo nešto da postignemo, mora da budemo istrpljivi. Na tome se gradi uspeh. Šta još planirate da uradite ovde? Sledeće godine ovde objekat treba da nikne, pošto smo jedna od retkih mesnih zajednica koja nema svoju kuću, nemamo prostorije i tako, i tu projekat je napravljen, ali smo sad dali prioritet ovom putu, pošto ipak da bi se došlo do puta, do zgrade mora da postoji put. Tako da sledeće godine prostorije za mesnu zajednicu i tu bina za priredbe, za okupljanje, tu otprilike centar naselja, i geografski, a i onako po svim drugim značajima.